veče, dobro veče. Dobro veče, dobro veče. Ovdje je neka večera. Kasno je. Međutim, one šta, njame. Njame, uvladnili se dobro, vidite. A ja bio neki put. Jutros su jela, ali ništa, popodne. I sad evo ih ovde. Ima ih tu 4-5 cicki koje dobro njupaju. Evo ljudi, vidite. Mrć. Šarenko ode u kutiju da drema, izuzetno jak. To vam je to. Na neki način, njima je ovo dovoljno. Evo vidite, ima solana. To je to, ljudi, jedan čupart, hvala što ovo pratite, vidimo se, čujemo se, subscribeujte, ko nije zapratio, lajkujte, delite, širite priču, vidimo se, ostajte zdravo.